Pozdrav ljudi, ja sam Bet, a danas ću predstaviti UTA atomizer koji pravi Uber Tut. Izgleda ovako. Pa da vidimo. UTA se pojavio ili pojavila pre godinu i jedno mesec dana u prodaji. I od tad, naravno, reklamiran je, ili reklamirana je kao atomizer namenjen korisnicima koji povlačenje vrše u usta pa u pluća. Kao takav jedan korisnik, nisam nešto bio pretarano zainteresovan ovim atomizerom, ne znam iz ovog razloga. I nisam znao, pa u prilike ništa o njemu, dok ga nisam sad uzeo, jel te? Nisam gledao recenzije, nisam gledao detalje, apsolutno ništa. U stvari nisam ni sad uzeo atomizer, atomizer mi je dao Marko, da prvo kako radi, snim recenziju. Prva, barem meni bitna stvar koju sam saznao atomizeru je da je rupa za dotok vazduha 3 mm. E sad, ja zastupam neko mišljenje da atomizeri mouth to lung se koriste na maksimalnoj rupi od 2 mm, sve preko toga već i nije mouth to lung, ali dobro, šta je tu je. Svakako, atomizer nije za povlačenje direktno pluća, jer je ovo maksimum vazduha što možete otvoriti, a to nije dovoljno da zasiti rupu od 3 mm. S druge strane, mnogima 3 mm je malo za povlačenje direktno pluća, tako da je atomizer definitivno rađen za povlačenje u usta pa u pluća. E sad, pored toga što imamo rupu od 3 mm, imamo i jako, jako velike kanale za dotok tečnosti i ta dva u kombinaciji prosto za mene ne pružaju dobar mouth to lung uđaj parenja, ali postoji par opcija, par caka kako može to da se, kažemo, ispegla pa da bude malo bolje. Ono što je sigurno, ne može se koristiti na nižim snagama, konkretno ispod 16 W nema šanse da ga nateram da radi barem približno kako meni odgovara. Inače koristim kajfu na nekih 10, 10,5 W, 11 u vrh glave, tako da 16 W mouth to lung za mene je previše jako, ali pokušat ću da budem što je moguće više objektivan. Ajde vidimo malo bliže kako atomizer izgleda. UTA Uber Tut stiže ovako kutiji jednoj okrasnoj, jel te? Sunđerčić i ovo su nam svi delovi. Pojma nemam kako je bilo zapakovano, ne znam opet da ga spakujem. Idemo dakle redom nekim, ovo prvo štrči, metalni kraći tank, onda imamo takođe kraći tank samo od polikarbonata. Imamo kratki dimnjak, za ova dva tanka. Dalje imamo jedan imbus ključ koji će nam biti potreban da napravimo grejač. Imamo ovu kuticu sa rezervnim delovima, dakle o-ringovi, šrafovi. Onda imamo postelje 22 mm, možemo da ubacimo u to unutra, a možemo da ubacimo neki mehanički mod. Onda dalje imamo još jedno metalno postelje sa 510 navojem, gde možemo da zašafimo atomizer i da bude kao neko postolje, to ćemo koristiti kasnije. I imamo veliki metalni tank, ukoliko neko neće da koristi polikarbonat, to jest ovaj tank. E, aj sad da fokusiramo i da pogledamo kako atomizer izgleda. Ovo su nam svi dijelovi UTA atomizera, a sad ćemo da krenemo da gledamo jedan po jedan i da ga sklapamo. Krećemo od ozdo, imamo 510 konektor, na ovi su jako dobri. Pin je, ako se ne varam, pozlaćeni bakar u pitanju i podesivije. Ovo je ovdje isto deo takođe bakarni i treba će nam baza. Dva šrafića takođe od bakra, oni drže ova dva pina na mestu, njih nećemo odvrtati. I sklapamo sad dakle ovaj deo. Opa, istina. Aha, pre toga, izvinjam se, pre toga prsten za kontrolu dotoka vazduha. Dakle, jednostavno ga stavimo ovako, drži ga ovo ring, malo ga drži, pridržava ga, to jest drži ga zapravo ovaj deo. I reći ću da je prsten u principu malo labav, lako se slučajno pomeri u toku korišćenja, lako se reši problem, ali pošto nije moj atomizer, neću ništa da menjam. Dakle, zamenite ovaj o-ring ovde crveni. Ukoliko je dalje labovo, ubacite malo ovog konca za zube ili bilo šta slično. Idemo, zavrćemo ovaj donji deo, dakle podesite
rupu na rupu i ubacite šafove. Jedan šaf. Drugi takođe na svoje mesto. I još jednom, kontrola protoka vazduha ide prilično labavo, ali dobro, nije to veliki problem uopšte. Navo i dalje, zaista sjajni, apsolutno nikakvih problema nema, sve se lepo ovaj šafi. Imamo, kao što vidite, 2%, pozitivan, negativan, imbus ključ za zavrtanje, to je stezanje grejača. Grejač ubacujete kroz ove dve rupe, jednostavno postavljanje, zaista jednostavno, i stižemo do rupe za dotok vazduha. Dakle, pominjao sam rupu za dotok vazduha 3 mm i ovo je najbolji grejač, bar mi se najbolje pokazao. Šta je dobra stvar? Rupa je 3 mm, grejač je motorna oko prečnika 2,4 mm, žica je debljine 0,32, 0,32, 0,32 plus 2,4 otprilike, malo više od 3 mm. Ono što hoću kažem, cela rupa za vazduh je pokrivena grejačem, a opet nije grejač mnogo veći od rupe. I to je u principu jako dobra stvar, iz prostog razloga što sam vazduh udara direktno u grejač i to će vam obezbediti, da kažemo, bolju romu. Još jedna jako bitna stvar kod ovog atomizera, pošto, kažem, 3 mm rupa za vazduh baš i nije za matolang povlačenja ili povlačenja u usta pa pluća, vidite da grejač pustite što je više moguće ka rupi, vidite, skoro pa ni nema mesta, to će dodatno malo pritegnuti vazduh i obezbediti bolju aromu. Dalje imamo prvi deo komore. Kao što vidite, tu će ići vata. Da sad ne bih puno pričao, pokazat ću kasnije, to jest, evo sad čim ga sklopimo, kako se vata postavlja. Onda imamo ovaj deo koji takođe služi da nam reguliše kontrolu dotoka tečnosti, dakle koliko ćemo vate staviti. Možete dobijati ideju kako će to izgledati. Dalje, poklopac, bitno da napomenem da nema ništa konusno određeno, tako da aroma dodatno zbog ovoga neće biti neka sreća. To ćemo zavrnuti ovako. I dalje imamo sve standardno, znači dimnjak, tank, poklopci, ali da pređemo na postavljanje vate. Dakle, standardno provlačimo vatu kroz grejač, sa druge strane morat ću da kutim sa picetom, evo ga. Prvo učemo vatu kroz grejač, ukoliko neće lagano da prođe, malo vatu uvrnete i dobijete ovako nešto. Sljedeće, uzimamo ovaj deo, provlačimo vatu kroz sredinu i ubacujemo dole. Evo ga, to je to. I sad, kako postaviti vatu? Postoji, dakle, rekao sam više načina, ukoliko vatu stavimo sa ove strane, samo trenutak jedan, gde mi je sad to na kameri, evo ga, nije, evo ga ovako. Dakle, ukoliko vatu stavimo sa ove strane i želimo da nam ova strana vrši dotok tečnosti, tu će biti najveći mogući dotok tečnosti na grejač. To nećemo raditi, već ćemo vatu provući kroz ovaj slot ili prorez ovde dole. Takođe, s druge strane, isto ćemo raditi. I sad, najlakše da pokažem umesto što pričam, provučemo vatu ovako, a s druge strane provučemo nazad. E sad, pošto nije baš najravnije, okrenut ćemo komoru, dakle okrenut ćemo komoru, da bismo dobili ravnomernije postavljenu vatu, i sad je vata, da kažemo, malo bolje raspoređena. Sljedeći korak nam je drugi deo komore, stavljamo preko vate, dakle preko vate. Sad bi već trebali svi da dobijete ideju o čemu se radi. I kako zavrćemo, sad imamo koju stranu ovu, kako zavrćemo ovaj prsten, tako ćemo smanjivati dotok tečnosti. S druge strane će naravno biti isto. I još ono što ću raditi, skratit ću vatu i krajeve ću ugurati kroz ove gornje rupe ovde. Dakle, tu i ovde. Neću spuštati posle nazad na vatu, ja ću time dodati još na dotoku tečnosti, a i ovo mi je već dovoljno mnogo tečnosti. Tako da malo ću staviti tečnosti na vatu,
s ove strane, malo s ove strane. Malo sam i preterao, nema veze. I skratit ću tamo koliko mi je dovoljno da vatu podignem gore i ubacim ovaj gornji kanal. To otprilike je ovoliko ako se ne varam. Ja. S druge strane ću raditi isto. Možda malo više. Ovako. I nadam se sam dobro isekao vatu. Trebalo bi da jesam. I sad, dakle, uzimam pincetu i gornji deo vate, to jest vatu ubacujem u gornji prorez. Ovako. Isto ću raditi sa druge strane. Dakle, vatu ubacujem u gore. Evo ga. Ubacujem u gore. I naravno, ono što je najbitnije, pomerimo ovo u stranu. Kako bismo zatvorili rupu, to je tamo onaj deo gde nema vate. I posljednji korak, da bi sve to stavilo u mesto, morate staviti ovaj poklopac. Pre toga stavit ću samo par kapi tečnosti direktno na grejač, isto da bi se brže natopilo sve. Evo ga, to je to. I dakle, zavrćemo poklopac. Aha, samo da ispada mi je ovo, evo ga. Zavrćemo dakle poklopac dok držimo ovaj deo. Evo ga, to je to. I vata prilike sad izgleda, opa, tako. Malo ovo možete utapkati, raširiti, raditi mu šta hoćete. U principu dobro je da se malo pogura na dole, ukoliko želite još da smanjite dotok tečnosti. Op, ispade mi gore, to nije dobro. Dakle, trebalo je malo više vate da isečem, ali to je jako teško sad pred kamerom. Vratit ćemo vatu unutra i još malo ću da dotegnem ovaj prsten. Tako. E, sad je to već dosta bolje. To nam je grejač. I ostalo je da sklopimo tank. Dakle, metalni prsten na plastični tank, pošto ću koristiti plastični tank. Jedan s jedne strane, sa druge strane imamo top cap, to je gornji poklopac i dimnjak naravno koji moramo ušrafiti u njega. Ubacujemo to, ubacujemo, to jest šrafimo tank u top cap, u gornji poklopac. Dodat ćemo tečnost, direktno tank, dakle jednostavno sipanje tečnosti. Dobro, bit će dovoljno. I posljednje što treba da vidimo je samo da ova dva zašrafimo. I u to vrtut je skoro spremno za upotrebu. Pa da vidimo kako radi. 15 W, grejač nam je 1,27 Ohma ili 4,36 V po IPVD trojci. Tečnost 50-50, 12 mg. Idemo prvo na količinu para, nećemo ići, da preskočimo odmah. Idemo na throat hit. Throat hit mi je jak. Međutim, onda ne mogu da budem puno objektivan, iz prostora razloga što par je na 15 W, a matu magnetom izere koristim na 10 do 11 W. Dakle, to je prvi razlog zašto mi je throat hit jak. A drugi, barem neko moje iskustvo, kada imam velik dotok tečnosti na grejaču, throat hit mi je jači. Ovde, iako sam stavio bukvalno minimalno vate koliko može da se stavi, i dalje ima zaista dosta tečnosti na grejaču i to malo pojačava throat hit. A prelazimo na aromu. Kad se pojavio atomizer, malo sam ispratio ovaj priče u smislu fenomenalni atomizer za Mato Lang. I to je otprilike bilo sve što sam o atomizeru pročitao, video, čuo, šta god. Kad je čujem, ja barem kad čujem fenomenalni atomizer, za mene to znači fenomenalna aroma. Postoje ljudi kojima to znači nešto sasvim drugo. Jedan njih je kolega Miljan, s njim sam nešto pričao o konkretno UTA atomizeru. I njemu je šta na primjer bitno? Njemu je bitno da viko je dobro, da grejač dugo traje, a traje dugo upravo zbog dobrog vikovanja, to je zbog dobrog natapanja. Što vam je bolje natapanje na grejaču, bređe ćete morati meniti vatu. Ukratko, kada imate velik dotok tečnosti na grejaču, grejač je uvek zasićen i apsolutno skoro pa nikad nećete imati ni polu dry heat, to jest ni polu
ni polusuvi udisaj. Kad je dotok tečnosti manji na grejaču, ako, da kažemo, čim vapujete, već su verovatnoće da će se garež, jel te, zapaliti na grejaču umesto tečnosti i ostati na vati, zaprljati je i menjati ukus. Pošto ima dobar dotok tečnosti, grejač dugo traje. Ono što je još njemu bitno, kao što je izgleda i mnogima bitno, lako se puni i nema curenja, nema problema. U ovom principu, ja nemam problema ni sa jednim atomizerom oko curenja, ali kad je u to pitanju, user friendly je, to jest lako se koristi, lako se održava i slobodno možete da izađete ujutru, dođete kuću uveče s posla i nemate nijedan problem. E sad, za mene, opet kažem, fenomenalan atomizer znači fenomenalna aroma. Ja nemam problem da, ne znam da mi je problem, nemam problem da mi je problem. Volim da menjam vatu često, nije mi to neka obaveza, nije mi smaranje, ne oduzima mi puno vremena i volim da grejač uvek čist, tako da ja to od atomizera, da kažemo, tražim aromu i throat heat. Throat heat sam već rekao šta mislim, a idemo na aromu. Kad sam vidio atomizer, da, kad sam uzeo od Marka, prvo sam vidio pored one rupe, to je, da, pored rupe od 3 mm, vidio sam veličinu komore, sam izgled poklopca na komori, dakle, nigde nije konosno zasečeno i sečeno, visok dimnjak, visok atomizer, znao sam da tu nešto aroma za mene baš i neće biti. E sad, ovde sam vrlo subjektivan, pokušat ću posle da budem objektivan. Prva stvar, atomizer je visok. Što je više atomizer, para mora da prelazi veći put od grejača, pogotovo ako je donji grejač u pitanju, do drip tipa i do vaših usta, i tu para sama gubi na intenzitetu. I zbog toga je, da kažemo, aroma u startu malo lošija nego, na primjer, meni na Kajfunu. Tada kad sam to rekao, Kajfun koristim sa bell capom ili veliki tank, ali naravno top cap. Znači, skratim visinu koliko god mogu, ili bell cap i obavezno ovaj mali drip tip, ili naravno top cap, tako da opet bude kraće od ovog atomizera. Dobra stvar, uz UTU stiže, videli ste, mali tank, tako da možete njega staviti da malo poboljšate aromu. Zašto ja ne mogu? Ne mogu iz prostora razloga što, kažem, mogu da parim minimum na 15 W, sve ispod toga mi je bez veze, prevelike dotok tečnosti. A kad stavim manji tank, pored toga što aroma postane bolja, kao što svi znamo, postane i para toplija, a ja imam problem sa desnima, pa ne sam baš puno toplu paru da forsiram. Ostajemo na aromi i pokušat ću da budem objektivan koliko god je to moguće. Još jednom ponavljam, ne koristim autoline atomizer na 15 W, pa ne znam ni šta da očekujem na toj snazi. Poredio sam malo sa Kajfunom, s čim ću drugim, sa velikim tankom, velikim top capom, na istoj snazi, isti grejač, sve isto, i definitivno mi Kajfun daje bolju aromu. E sad, da li je to zato što već dugo godina koristim samo Kajfun ili ne? I jeste i nije. Kajfun je bolje rešen, u smislu bolje komora, bolje dimnjak, i jednostavno daje bolju aromu. Ne kažem da je aroma loša, jednostavno je manje izražena. Nekome će možda to više odgovarati. Dodatni problem sa aromom stvara i rupa od 3 mm, centralna rupa 3 mm prečnika. Vodi se polemika tamo-amo, još jedno ponavljam, moje iskustvo, preko 2 mm autolang nema šta da traži. Kad se grejač spusti, kao što sam spustio skroz do rupe, prilično se priguši dotok vazduha i sad to izgleda, pogotovo se još smanjenim vazduhom ovde, to liči na neki 2 mm, smanjit ću još malo, na neku 1/3 otprilike. Da, definitivno može da se ubije vazduh da bude ekvivalent negde protoku vazduha od 2 mm, ali jednostavno to nije to i to dodatno utiče na barem meni malo lošiju aromu. Da rezimiramo, imamo jako kvalitetan tank, nije najkvalitetniji klon koji sam video, ali jako kvalitetno određen. Jedini problem koji nisam ja imao još uvek, vratno će mi se desiti prilikom posljednja sljedećeg grijača, Marko ima problem, kad zavrćete šraf, to je šar za posljednjeg grejača, može da se desi da preseče kantal žicu ili koju god žicu da koristite. Šrafovi su dakle malo oštriji. U paketu, ne, paket tamo negde otišao, ovo stiže dakle zaista lepo pakovanje, imate ona postelja, imate dosta rezervnih delova, imate metalni tank, imate mali tank, topla preporuka za mali tank, ko nema problema sa desnima i sa toplom parom, obavezno korišćenje
malog tanka. S druge strane, nekome će značiti velika količina tečnosti, što je još jedan plus, dakle velika količina tečnosti u velikom tanku. Pouzdan je atomizer, nema curenja, šta god to da znači, vidim da mnogima svašta curi. Ja sam mnogo pametan pa ne curi ništa, ali stvarno nemam problem sa tim. Standardno će se skupljati kod nas gore ispod trip tipa, u toku dana par puta istresati u maramicu. Ovo je zvučilo pogrešno. Fenomenalna ideja za rešavanje dotoka tečnosti. Dakle, videli ste s onim prstom, možete podesiti od neke maksimalne količine vata do neke minimalne, što sam ja sad uradio. I kad stavite na onaj maksimum, bez ikakvih problema će natapati i 100% VG tečnosti. Dakle, zaista, što se kaže, kompaktan atomizer, ali jednostavno mene nervira ova rupa od 3 mm ispod grejača. Jednostavno nije mi za malo talanka. Neko se da kaže, ok, rekao si može da se spusti grejač, pa će da radi lepo, dotegne se ovde. Sve je to super, ali setite se pre 2 godine, čak i malo manje, za malo talank smo koristili 1 mm promera rupe za vazduh, 1,5 mm nam je već bilo uveliko direktno u pluće. S obzirom da je to mi zarađen prošle godine, tad još toliko nije bilo popularno, što se kaže worldwide, korišćenje teških lange atomizera, dakle veliki protoci vazduha. Stvarno mi nije jasno, ako su već pravili mount lang, stvarno mi nije jasno zašto nisu stavili rupu od 2 mm. Zbog svega ovoga što sam pričao u celoj recenziji, atomizer nije za mene, dakle ne mogu da ga koristim na 10,5 11 vati kao što volim da koristim, i jednostavno nije za mene, aroma mi je lošija, ali s druge strane nekome će značiti, opet ponavljam, što se jednostavno koristi, lako se puni, dakle odmah na tank, sipate tečnost, minut posla koji toliko, nekome će takođe značiti ono što sam pominjao za vatu. Dakle, sam grejač će ostati čist duži vremenski period iz prostog razloga što velika količina tečnosti dolazi na grejač, tako da nekome će to značiti. A ako tražite aromu, ima boljih atomizera za malo tolang, nemojte uzimati ovaj. Ako vam aroma nije toliko bitna, ako vam je bitnije jednostavnost korišćenja i dugotrajnost grejača, onda UTA ima toplu preporuku. Hvala što ste gledali, sreće Nova godina i praznici svima, pa se vidimo u 2016. To je to. I ponovno sam zaboravio na giveaway, dobio sam tečnosti od Dalibora Totally Red, link u opisu. Ono što je ostalo, presuo sam u bočice, neću vam dati one staklene, trebaju meni. Dakle, imamo Tangelo Dream, imamo, šta je ovo, Old Harbor, opa, istina, Eden's Garden, onda Pink Friday, koji mi je džao, Pink Friday i imamo posljednje Straight. Dakle, te tečnosti ću dati, pokloniti kako god, daješ neko proba, sve što treba da uradite je da ste subscribe-ovani ili pretplaćeni na kanal, like videa i komentar dole kako bi lakše moglo posle da izvučem dobitnika. Izvlačenje će biti u ponedeljak 4. i to je to.